Ty, čo mali životinu, či tu si vrším vakcinácie pása proti bliesnej, vakcinácie štenedy proti štenečiaka. Laboratória je počela da radi kolegnice, se vratile sa bolovanje, znači možemo da radimo profile i kod malih životinja i kod krava, što nam daje mnogo veće šanse da uspemo u lečenju, pogotovo krava koje su pale posle telenja ili pre telenja, jer znamo automatski uzrok da li je hipokalcemija, hipofosfatemija, tako da je uspeh u lečenju mnogo veći nego bez te laboratorije, bez tog profila. Da li je u planu još zanavljanje neke opreme i još neko savremenjivanje veterinarske klinike ili za sada su uslovi sasvim korektni za normalan rad? Pa ja mislim da smo jedna od najbolje opremljenih stanica, ako ne možda i najopremljenija. Ima bolje su opremljena što se tiče malih životinja, klinike za kućne ljubimce, znači oni su specijalizovani za male životinje i opremljeni su kod nas, mada mi imamo rengen, imamo ultrazvuk, znači imamo laboratoriju gde možemo hematološku laboratoriju, biohemijsku laboratoriju, znači možemo sve da uradimo.